Desde braća, moje ime je Stefan. Danas ćemo igrati Brawl Stars sa Nemanjom. Igrat ćemo Duš of Dant. Koja tu mapa stiže za... Siege stiže. Pa da. Slobodno priča, nemoj da se stideš. Malo se ostide, a ne. Šta će da igramo? Ja ću da igramo. Šta? What the fuck? What the hell, brate, meni ne... Ti si u partiju? Ne, meni ne stavim internet. Au, vraćamo se. Čim se vrati internet. Bam. Evo nas ponovo. Posle sat vremena se vratio internet. Vidi ovo i vidi ovo. Ideš malo do megaboksa. Vrate, i meni malo fali do megaboksa. Što ti baš pali? Još 500 trofeja. Uvijek 500, još 600, još... Šta ću im? 700. 600. 600. Ne može 700, onda ću imam 5029. I ti imaš peticu matematike. O, bože. E, ja ću da igram sa Frankom. Šta, bre, nema te bijem sad. Pomagaj, ne? I, evo je Tara. E, baš mi briga. Ja sam gotov. I to mi boli. I to mi baš briga. Ja umam, ja znam što je meni... I brat i meni mnogo bagove. Ljubi je neko. Kako si ti u sebi? Ja ne znam gde si. Ne znam, nije gde sam. Evo je. Alo, sine. On me pokida. Ješ tvoj internet da znam gledati, ne ovaj gledati. I sad, gledaj, pa... Ma nemoguće da igram svoj internet. Možda će imati tvoj, ja sam gotov. Dobit ćemo trofeje što ne bude. Evo ga, prestavaj da laga. Evo, vrati, jeste prestavaj. Bule iz prve! Ja sam bio nemoćan. Dobro, najbolje što sam u treći. Kralj, lol. Kao što sam rekao, ne osjećam boli. Kada igram u futsu kroz noge, dajem ti gol. Ala, brate. Uzmi šali. Šali? Da. Gledajte tvoj internet, da te neću ovaj igram. Samo stisni, brate. Pa vidim, neću da stisni, neću da igram. Daj mi tvoj internet. Ima. Ima obrešavanje, boli me. Alo! Boli me. Vrate. A gleda internet. Ljudi, izvinite zbog interneta. Evo ga. Ljudi, izvinite zbog interneta, vraćam se kad dođe internet. Bye. E, evo ga ljudi, vratio se internet. Si pratio? Vratio se internet, krenuli smo game, ono, birali smo brawlere, još nije už, i kada smo ušli u game, internet se ponovo vratio. Si predošao do 8000 health. A brate, pa ver... 7, Frank. Ja... Nješ. Koga si ja zalikt? Ušeli? Ijo! Ja u Leona. Alo, si ti pomeriš ili stvariš, brate? Ne si zakočio, brate? Ne znam. Ti smo... A, kralj.
sad ćeš ti da vidiš kako si igrao. Da, naravno. Sad ćeš ti vidiš kako si igrao sa bolom. Ja sam uzeo i ne skrivao. Volta. Što ti, brate, sa njim ne znaš da igraš. A ti ne znaš da sa Piper znaš. Ja sa Piper znam da igram. Ne znanje, idem su Frenka i Rosu. Brate, slušajte, igramo mi pre nekoliko sati. Ja igram Piper da mu pokažem da znam da igram. I ono ima multi da iskoristim da pobegnem. Ja pobegnem od jedne ekipe, a ulećem u Frenka i Rosu. Ja bežim, ja ne znam za tebe, gde si se stvorio ovdje? Ovo je tvoje neznanje. Alo bre. Moje, ja znam, nego sam se zvala tu Rosu. Tako sam se i ja zvala. 32, 8. Znači, ovo. Ja sad ću, dobro da vidiš kako ne sam tim. Uzmi taro. E vidi ti sad neznanje sam sa Pajpa. A sad kad budemo prvi pa kad se sramoti. Ajde, opet uleći neki jak tim. Ne, ponovo je zabao internet. Ponovo internet. Evo ga, vraća se neće. Keralj. Lol. Kao što sam rekao, ja ne osjećam velike da igramo fociju kroz... Se mi 100% ideš jedna malo primu. Nije. Evo, vraća. Kako sam ga... Dođi da te skinem još jedan put. Nemoj tu jel primav. Nije tu on sigurno. Nije tu on, nije na početku. Jedan. Ma tu je i u travi jel primav. Pa znam. Nišće magla da stera i onda ću ja... A ti stojiš tu kao neki jadnik. Ne, ne, vidjet ćeš. Šta ja radim? A kad nas bude... Frenko, često ništa. Keralj, lol. Sam boli kada igramo fut skroz nege, dajem ti ga, lol. A ti je li primu, alo? Oni ću to nagli, sigurno. Ba, usine. Uuu, nisi loš. I treći. Iii, izvukli smo se. Viš me je znanje sa kolom. Ej, bre. Uzmem Piper, op. Piper. Ne, brate, ostavi Piper. Ostavi je, bre. Ovi je njegov igra, kojno, jedan. Sa Tarom kidam. Solo. A u duo? Ovako ne znanje. A u duo? Te ne znanje. Ne znanje. Ne znanje trik da mi uradi kako treba, ne. Da ubije. Trik s kartama. Jer ću umreti i ja uzim... Nećeš ti dobro. Nešću ja dobro. Što me zabolo za tebe. Kako? Al kako me ovako pogađaš? Mami ću ti... Što me zabolo za tebe, Bog te. Bog te mazo, mene ću ovdje dubiju. Neće.